Još jednom dobro večer, poštovani gledalci, pratite muzički specijal uživo na programu televizije Happy. Ja sam Uroš Božić i sve je spremno stvarno za večer, za pamćenje. Znam da ste svi vi toliko dugo čekali na ovo večer i ja, prvenstveno da budem iskren. Toliko ste ga tražili i konačno je u studiju živa legenda, ja to uvek kažem za njega. Čovek koji je najvoljeniji na ovim prostorima kada su pevači u pitanju i čovek kome reklama uopšte nije potrebna. On je uvek rasprodat do kraja. Baja Malik Ninja je sa nama. Baja, dobro večer i dobro mi došao. Dobro večer, bolje vas našao. Kako si, Baja? Odlično. Drago mi je što si gost posle dužeg vremena ovde i stvarno mi je čast i zadovoljstvo ugostiti ti. Malo smeta što je ovaj sportski dan, pošto igra i Zvezda i Partizan večeras, ali tu smo. Veruj mi, to su mi već pisali i kažu gledat će uporedo, moraju da gledaju Baju, kažu da se Baja ne propušta. Dobro, i ja bih gledao utakmicu isto. Da predstavimo i momke večeras koji su sa tobom Minđušari čuveni, koje svi znaju. Da, Aleksandar Ardalić, Lenko, stara postava. I Denis Višić na klavijaturama. Imali smo još članova, ali neki su otišli pute, drugim otišli su nekim drugim poslovima se bave. A imam uvek harmonikaša koji je bio na putu i poveli bi njega večeras, ali bio je na putu. Dobra žurka večeras definitivno na programu televizije Happy. Pišite nam večeras putem Instagrama, poštovani gledalci, uključite se uživo u naš program putem broja telefona koji je ispisan na vašim malim ekranima. Znam da uveliko svi čekate na telefonskim linijama, ali Baja, nekako je najbolje da ovo večer započnemo sa pesmom dobrom. Koju ćemo? Tvoje su sve dobre. Sve su dobre, ali u zadnje vreme Ptice moje beli labude, stvarno ne zamislimo ni jedno veselje bez nje. Uživajte onda u nastavku, poštovani gledalci. Baja Malik Ninja i Minđušari i pesma Ptico moja, beli labude, uživo na programu televizije Happy. Tebe slučajno, ptico moja bijelila bude, još te mali voli beskrajno, suzo moja kad me probude. Još te mali voli beskrajno, suzo moja kad me probude. Daj mi javu, ja ću te bisa, ptico moja bijelila bude. Pamet traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Pamet traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Sanjam ja tebe onako, da mi prođeš običan san. Ptico moja bijelila bude, sklopi krila da ne svane da. Ptico moja bijelila bude, sklopi krila da ne svane da. Daj mi javu, ja ću tebi san, ptico moja bijelila bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Sanjam ja tebe slučajno, da mi dušom prođeš kao dim. Ptico moja bijelila bude, nikad neću da te prebolim.
Ptico moja bijelila bude, nikad neću da te prebolim. Daj mi javu, ja ću te pisat. Ptico moja bijelila bude, pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Pa nek traje samo jedan dan, pa neka me sutra ne bude. Bravo momci, svaka čast, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Halo, halo, dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama i odakle nazovete? Nikola iz Prestonice. Pozdrav Nikola za vas. Samo da pozdravim celu vašu televiziju, gostu u studiju, Bajo legenda si, nema šta. Hvala. Šta pevamo za vas? Ako može, za moju braću u okovima, za Rosketa, Mareta, Mitra i Johana, Čuvaj mi se sine. Pa bit će večeras i ta pesma sigurno samo za vas. Hvala najlepše što ste zvali, ostanite uz nas i uživajte. Tek smo počeli i uveliko pristižu poruke. Ja ne znam kako će se večeras izboriti sa ovim silnim porukama, poštovani gledalci, ali mi je drago što nas već sada gledate u tako velikom broju. Kaže ovako, dobroveče, može li pesma od Baje Malog Nidže, Peva iz Srbije, pozdrav iz Bijelog polja, pozdrav za Baju. Zatim pozdrav veliki iz Novog Pazara za Baju Malog Nidžu. Potom pozdrav od porodice Širgić iz Varne, pesma 90% mi uzela kafana. Zatim, dobroveče Uroše, pozdrav za Baju, ako može, pesma Danijela, pozdrav iz Kladova. Zatim, pozdrav svima u studiju, posebno za Baju, može li pesma Po njegovoj želji, kažu vaši verni gledaoci. Pozdrav za najboljeg pevača Baju, pesma Kad sam bio mali, ako može, za Milicu. Potom, veliki pozdrav iz Bajine Bašta, ako može, pesma Dinarsko srce. Zatim, da li može za početak Morem plovi jedna mala barka, pozdrav iz Sombora, Baja, vidimo se u Apatinu, kaže Lazar. Zatim, pozdrav za ceo studio, da li može Baja da otpeva Arija nebeska. Zatim, veliki pozdrav za legendu Baju, ako može pesma Duni vjetre, malo preko jetre, pozdrav iz Vrčina. To su samo neke poruke koje su pristigle i non stop pristižu. Pišite na večeras, poštovani gledaoci, putem Instagrama Specijal emisija možete i meni Božić Uroš, ispunjavamo sve vaše muzičke želje. Baja, kako si ti u posljednje vrijeme? Ja znam da ti imaš toliko posla, da ne stižeš da odmaraš uopšte. Pa, jako smo zauzeti. To je ovo posle korone, znači da smo sad radimo na... Da ubijemo ovu depresiju, što je bila depresija, sad ćemo mi to da razgalimo i da otiramo to i bit će super. Prezauzeli smo, mislim, radimo non stop. I to prosto ljudi ne mogu da razumiju, često me pitaju kako Baju da angažujemo, kako Baja da dođe kod nas? Pa već za sljedeću godinu zovu ne. Mislim, stvarno je velika gužva. Posebno će leto biti radno, to sigurno. Pa sve je puno i sada, ali ja sam ušao ozbiljne godine, mislim, ne znam da kako će to da izdržim. Vidi, ali to ti se ne vidi, to je najbitnije. A šta piješ? Jabukovač u večeras. O, bravo, aj živio. Živjeli, Baja. Ja ću spiju, da ti razvijem. Koju ćemo pesmu nastavku? Između ostalih što su sad, može nešto neka od tih, što sve jedno mi mogu. Može, moram ploviti da razbijemo malo. Može, naravno, momci su spremni, a vi uživajte, poštovani gledalci, u nastavku. Baja Malik, Ninđe i Minđušari večeras, samo za vas uživo na programu televizije Happy. A u barci kralja Pere Vajka. Yeah.
potraži sina. Pošla majka sina da potraži, pošla majka sina da potraži, pa se javi generalu draži, pa se javi generalu draži. Čiča Dražo, te je moje dete, Čiča Dražo, te je moje dete, čuvaju ga srpske bajonete, čuvaju ga srpske bajonete. Bravo, momci, svaka čast. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, moje poštovanje. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Milica, sa Bežanjske Kose. Pozdrav, Milice, za vas. Ja imam jednu muzičku želju. Samo recite. Kako ste rekli? Plaču nekad i bogati. Plaču nekad i bogati. Biće samo za vas, Milice. Hvala što ste zvali, ostanite i dalje uz nas i uživajte. Kaže ovako, dobroveče, veliki pozdrav iz Sočanice, Kosovo i Metohija. Da li Baja može da otpeva pesmu Kosovo je Srbija? Zatim pozdrav za Baju legendu. Da li može pesma Idemo malena? Zatim dobroveče, pozdrav za najveće kralje iz Zemun polja. Ako može pesma Hteo bih negde da odem. Potom, ako može, pozdrav za glavne sestre iz Drajzerove uz pesmu Alkos, Alkos, pozdrav za Baju, kaže Dragana. Potom, pozdrav legendi, ako može, pesma Oras. Zatim, kažu ovako, pozdrav za Baju, puno i za vas, ako može, pesma Bože, kako će sama, pozdrav od Ivane. Zatim, dobroveče, pozdrav za Baju, najboljeg pjevača iz Nevesinja. Ako može, jedno pitanje, kada će doći u Nevesinje? Baja, kada ćeš tamo? Kilometraža velika, mnogo ima nastupa načinčkani, pa je to jako nezgodno. A inače, jako sam lepo dočekan u tom gradu i bio sam dosta puta na olimpijadi Nevesinskoj u Bratačkom lugu i to je bilo genijalno. Ali samo je, daleko je. Mislim, danas pogodim Nevesinje, sutra pevam negdje u Prijedoru, jako nezgodno. Ali Bože zdravlje, bit će nastupi tamo. Ali bit ću, nadam se. Da budem negde u Foči, negde blizu, pa ću onda da... Zatim kaže ovako, veliki pozdrav za Baju iz Bukovca, pesma po njegovom izboru. A potom pozdrav za kralja Baju i Miđušare i hvala tebi, Uroše, što si doveo najveću zvezdu sa krajiškog neba. Zatim kaže ovako, može li od Baje kada dame biraju od Dragice iz Kragujevca? Ovo je samo deo poruka, non stop... Hoćemo odmah poruke. Dame biraju. Može, za dame odmah, nastavlja Baja u nastavku i Minđušari. Uživajte, pišite nam i dalje putem Instagrama specijal emisija Možete meni Božić Uroš i uključite se uživo u naš program putem broja telefona koji je ispisan na vašim malim ekranima. Momci, izvolite. Noćas te krado gledam, treba mi tvoje rame. Uvek kad hoću da plešem, stalno biraju dame. Uvek kad hoću da plešem, stalno biraju dame. Prokleti neka su zemlja i nebo i ovaj dan.
današnji dan. Uvek kada me biraju, ja nisam izabran. Hajdemo kući, moj brate, brinuće naši starci. Doći će dan i vreme, birat će jedno muškarci. Zašto me ne bira nijedna, nisam ja toliko loš. Devojka koju volim u stvari nije me birala još. Devojka koju volim u stvari nije me birala još. Prokleti neka su zemlja i nebo i ovaj današnji dan. Uvek kada me biraju, ja nisam izabran. Hajdemo kući, moj brate, brinuće naši starci. Doći će dan i vreme, birat će jedno muškarci. Odlazim tužnog srca, dok naše pesme sviraju. U tihoj noći čuje se glas, večeras da me biraju. U tihoj noći čuje se glas, večeras da me biraju. Prokleti neka su zemlja i nebo i ovaj današnji dan. Uvek kada me biraju, ja nisam izabran. Hajdemo kući, moj brate, brinuće naši starci. Doći će dan i vreme, birat će jedno muškarci. Birat će jedno muškarci. Bravo momci, za sve dame večeras od Baje Malog Ninđe. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ko je sa nama i odakle nazovete? Goran Momić iz Novog Sada. Pozdrav za Novi Sad. Šta se radi? Inače Grahovljaka iz Vračaja. Šta se radi večeras u Novom Sadu? Evo gledamo Baju Malog Ninđe i malo gledamo Zvezdu. Pametno, malo malo. Potpuno vas razumem. Šta večeras pevamo za vas? Pošto sam i ja iz Grahova kao i Baja, može dođi jelo na Lenića velo. Pa potrudit ćemo se večeras da i ta pesma bude samo za vas i za ceo Novi Sad. Hvala najlepše što ste zvali, ostanite uz nas i uživajte. Ja kao što sam rekao, ne znam kako će se izboriti večeras sa ovim porukama, jer non stop pristižu. Kaže ovako, dobroveče, pozdrav za Baju iz Doboja. A da li može pjesma Pevaj Srbijo, pozdrav od Dunje? Zatim, dobroveče, pozdrav iz Međe, pevajte pesmu Pevaj Srbijo, pozdrav. Zatim, pozdrav Uroše za vas, poseban pozdrav za Baju i Minđušare od Ozrena, pošto sam proveo dosta vremena od Strumice do Zadra, ako može, od Baje po njegovom izboru. Zatim kaže ovako, Uroše, pozdrav iz Bileće, iz Hercegovine. Veliki pozdrav za tebe i Baju, veliki pozdrav za Danila i ako može od Baje ide vojska od Nikšića. Zatim pozdrav za Baju od Milana Krajišnika, ako može pesma Čovek kafanski. Potom pozdrav iz Petrovca iz BiH, ako može vodim te na jedno mesto, veliki pozdrav Baja Ljudino, kažu za braći u Krajini večeras. Pozdrav od Nevene iz Borova sela, koja jako voli da sluša Baju pesma Nešto lagano, pozdrav od Nevene iz Borova sela. Zatim kaže ovako, Đesi, Baja, brate, mili, nešto bi te pitao, smijeli se imat žene dvije.
Kaže, može li pesma kad sam bio mali pozdrav iz dijaspore za sve u studiju, za Pirot i za moju krajinu. Potom pozdrav za majku Milenu, sestru Dragu i Snežanu, ako može Baja da otpeva pesmu Arija nebeska. Zatim, dobroveče, Uroše, pozdrav za Baju Kralja i da li može da otpeva pesmu Plaču nekad i bogati, pozdrav od Ivane i Mikice za Baju Kralja. Pišite nam, poštovani gledaoci, večeras tu smo samo zbog vas. Konačno, Baja Mali Kninđa, znam da ste svi vi toliko dugo čekali na ovo veče i momci su mi rekli malo pre, Baja, pre nego što si došao večeras, malo više da se peva, manje da se priča. Tako da nastavljamo sa dobrom pesmom. A pošto je ovaj, iz ovog sada Momić zvao, inače moj iz Grahova, iz Mračaja tačnije, pa on poželeo pesmu tu, a tu ta pesma nije izašla, to sam ja nekad provlačio kao šlagvor, dođi jelo na Lemića, vrelo iz Mračaja da te ljubi Baje. I ovaj, otpevat ćemo za njega, pošto je Novi Sad, nešto iz Srpske Atine, iz Novog Sada. Uživajte u nastavku Baje Minđušare i samo za vas. Vrške gore, gde je bilo more, ima jedan grad, gde si večno mlad. Ispod Vrške gore, gde je bilo more, ima jedan grad, moj Novi Sad. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. Vrčava ga krasi, Dunav i Alasi, volim ovaj grad, gde si večno mlad. Vrčava ga krasi, Dunav i Alasi, volim ovaj grad, volim Novi Sad. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. Sad je sine, srce Vojvodine, samo da se zna, tu studiram ja. Novi Sad je sine, srce Vojvodine, samo da se zna, tu studiram ja. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. U ime oca, u ime sina, živela, živela Srpska Atina. Samo za Novi Sad večeras nastavljamo dalje. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. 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 Ko je sa nama i odakle nazovete? Zoran ovde iz Valjeva. Pozdrav, Zorane, za vas i za celo Valjevo. Da li može pesma Ja u ljubav više ne verujem? Potrudit ćemo se večeras da bude i ta pesma samo za Valjevo. Hvala što ste zvali. I dalje non-stop pristižu poruke. Evo šta kažete. Veliki pozdrav iz Prijepolja, pozdrav za velikog Baju, ako može pesma Beli labude. Pozdrav sa Kosmeta za Mirka i Minđušar i naravno za tebe, Uroše, najbolji ste, ako može pesma Nekome je prokleo. Zatim, pitanje za Baju, kada će imati nastup u Beogradu u skorije vreme i ako može pesma Estradna zvezda, kaže Slobodan. Kada će nastup u Beogradu i ja to jedva čekam? Pa, bit će uskoro. Ima Batajnica, Olimpik, klub 25. i 26. na Busijama, na Otvorenom. A ima i za Vaskrsu Simoni u Zemunu. To je to.
Ne sumnjamo da će to biti žurka za pamćenje, poštovani gledalci. Kažu, pozdrav za mog omiljenog pevača od Bojane iz Zemun Polja. Ako može pesma, samo je moj stari znao. Dobroveče, pozdrav za Baju Malog Ninđu, pozdrav za sve u studiju. Neku pesmu za Nikšićane i kada će pjevati u Nikšiću, pita Zoran. Kada ćeš u Crnu Goru, Baju? Pa ne znam, zvao me Božo Vrotović, on je dole u Nikšiću inače. Inače, Božo je snimio tu moju pesmu. Čaba zlato i dukati, plaću nekad i bogati. I tu pesmu su večera stražili. Eto, ali to je Božo snimio. Ja sam autor, isto kao što je Jovan snimio, Samo jedno srce voli, Čovjek afanski. Zatim kaže ovako, pozdrav za Baju, emisija vam je odlična, kaže Miloš iz Lapova, ako može pesma, Glumac. Potom, dobroveče, pozdrav za tebe i Baju iz Banja Luke, može li pjesma Republika Srpska? Zatim, veliki pozdrav, može li pjesma Vlasenica pali, Ham pjesak brale? Zatim, dobroveče, Uroše, pozdrav za Baju iz Šapca, da li može Baja da otpeva Samo je moj stari znao? Potom, dobroveče, da li može pesma Miriše na kišu? E, sad, tu si stao, Samo je moj stari znao. Nastavljamo dalje, veliki hit Baje Malog Ninđa u nastavku. Minđušari su spremni, tako da uživajte večeras u Skepi televiziji. Sedeći na stolcu svom, opasan je mali gleda, u Duglašu sratio. Opasan je mali gleda, u Duglašu sratio. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, na ulici neću ostati. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, od malog će nešto postati. Ubit će nam sina piće, sve što smo zaradili, ta budala popiće. Sve što smo zaradili, ovaj mali popiće. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, na ulici neću ostati. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, od malog će nešto postati. Govorile sve komšije, i toga se sećam ja, ništa od njeg neće biti, vidi kako propada. Ništa od njeg neće biti, mali vam se, lapse, mali vam se, mali vam se, mali vam se opija. Samo je moj stari znao, samo on je verovao, na ulici neću ostati. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, od malo će nešto postati.
Bravo, momci, još jedan veliki hit. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama i odakle nas zovete? Pozdrav sve u studiju. Ovde Kiso zove iz Švajcarske Ciri. Pozdrav za Baju. Pozdrav i za vas. Šta se radi u Cirihu večeras? Pa ništa, ovako gledam u Baju, pratim u Zvezdu i tako to. Šta pevamo za Cirih? Pa ništa, pjevaj mi, reci mi Baju da ga pozdravlja Kiso iz Ciriha i, i neka pjeva pjesmu Dolje naš onu Dinara. I kaži mu da mi pozdravi mnogo Lazu Pajčina. Dobro, dobro, okej. Okay. Sve vas čuje, tako Baja, da tako da bit će pesma samo za vas. Hvala, najlepše što ste zvali. Pozdrav još jednom za sve naše gledalce u Švajcarskoj večeras. Kažu pozdrav za Baju Malog Ninđu od Nenada iz Užica, ako može pesma Božić je. Zatim pozdrav za brata Baju od njegovog naslednika Baja od Brčkog. Zna on dobro o kome se radi, ako može, volim svoju zemlju. Zatim pozdrav za sve u studiju od Jelene iz Kruševca. Pozdrav poseban ide najboljem pevaču Baji. I kad ćeš nam konačno doći u Kruševac, željno te očekujemo, a pesma može bilo koja jer su sve odlične. Kada ćeš u Kruševac? Bio sam nedavno, prolazio sam, išao sam u Aleksinac i bio sam baš u Đunisu, tamo gde je Praskoče, Deligrad. Pošto je meni strina iz tog kraja, pa sam odlazio, ima jedna crkvica, baš ja i Viši smo bili. I da ne veriš, sreo sam ljude iz Ciriha koji su manje rodbine, njih dvoje sami kod crkve i ja dolazim da se umijem, ono, njih dvoje moji, mislim da ne veriš. Sudbina, sudbina, definitivno. Pozdrav za Baju i Miđušare iz Tiškovca, pjesma po Bajinom izboru za Tiškovac večeras. Pozdrav za tebe, Uroše, i divnog Baju. Vidimo se u Batajnici 25. marta. Može li pesma Kosovo je srpsko, srpsko ostaće za Radoša i Oliveru? Najveći pozdrav, vidimo se. Zatim, dobroveče, može li pitanje za Baju, kad će u Banja Luku? Tek smo došli iz Banja Luke pre dva dana. Bili smo baš dole. Eto, propustili ste nastup, ali bit će Baja ponovo u Banja Luci. Bili smo u Aleksandrovcu kod Laktaša tamo i bili smo u poslednje šanse u Banja Luci. Zatim, dobroveče, Uroše, veliki pozdrav za Baju. Da li može pjesma Čuvaj mi se sine povodom rođendana malog Krajišnika? Veliki pozdrav od porodice Čučak. Neka je sa srećom rođendan. Zatim, dobroveče, Uroše, ako može Baja da otpjeva Volela me kao druga, pozdrav iz Mrčevca, Republika Srpska, od porodice Ivanić. Zatim, dobroveče, Uroše, da li može Baja da otpjeva Čuvaj mi se sine? Potom kaže ovako, želja od najstarijeg deteta za kraj emisije, bez zavičaja sreći nema, kaže Smiljana. Moramo za Smiljanu večeras da otpevamo, kako da ne. Zatim, da te podsjetim samo, ako možeš da pozdraviš vatrogasnu brigadu Voždovac večeras, kaže Marko Nikolić, bokser, i ako može da otpeva za njega Baja večeras, peva iz Srbije ili Prepelice. Može, kako da ne, pozdravimo i Marka i vatrogasnu brigadu. Naravno, pozdrav Marko za tebe, sve večeras može, toliko smo dugo čekali Baju da sve večeras može, Miđušari su spremni. A sad ćemo, čuvaj mi se sine, pošto to pretežno vidim da traže to. U nastavku Čuvaj mi se sine, uživajte. Šta se ovo dešava, reci mi li sine, stalo si nam udaru, pa se majka brine. Svi bi hteli nogo tebi zavrastati, al ti nisi naučio niko robovati. Čuvaj mi se sine, stara majka kuka, svaka mi fukara da ubije vuka. Čuvaj mi se sine, stara majka kuka, svaka mi fukara da ubije vuka. Lako, hlebe ću te, djete,
bezbožnici neki, čujem da ti prijete, svi bi hteli mnogo tebi sa vrat stati, al ti nisi naučio, sine, robovati. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka, svaka bi pokara da uvije muka. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka, svaka bi pokara da uvije muka. Iz majčini grudi, ne daj sine na sebe, ali Srbin budi. Svi bi htjeli nogom tebi zavrastati, al ti nisi naučio nikom robovati. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka, svaka bi fukara da ubije muka. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka, svaka bi fukara da ubije muka. Bravo momci, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Ja sam Milica iz Crnoga Luga ispod Dinare. Ako bi mogao naš Baja nešto od Dinari, e molim vas. Biće zove Dinara baš za... Biće, naravno. Nema nešto raja bez rodnog kraja, nešto tako. Ali ispod Dinare, Baja, ja sam iz Crnoga Luga, vi znate, to je blizu Gubina. Kako da ne? Strina boja mi odatle, šormaz. Biće nešto samo za vas. Hvala najlepše što ste zvali. Ostanite uz muzički specijal i uživajte. Kažu gledaoci ovako, dobroveče, može li pjesma Prošlosti moja boliš me? Veliki pozdrav od Mirjane i Jovane. Zatim, Uroše, da li može Baja da otpjeva pjesmu Srpska Atina? Zatim, pozdrav Uroše za legendu Baju iz Banja Luke. Može li pjesma Republika Srpska? Veliki pozdrav za tebe, Uroše. Pozdravim i Baju i kaži mu da imam veliku želju da ga upozna. Pozdrav od Milana iz Aranđelovca. Pesma Po izboru. Pozdrav za Baju iz Loznice. Može li pesma za Mikicu Brat? Zatim, može li pjesma Ulje Maslinova, pozdrav iz Lipara, ako može Baja da pozdravi baba Slavicu, baba je Bajn najveći fan, kažu. Pozdrav za baba Slavicu. Moramo babu da ispoštujemo. Kako ne. Dobroveče, Uroše, pozdrav za Baju, da li može pesma Bivša ljubavi? Zatim, pozdrav Uroša Mihajla za Baju, da li može pesma Dva galeba i Verige? Zatim, pozdrav za sve u studiju, može li jedna pesma koja mi daje dobra sećanja, Pevaj Srbijo? Zatim veliki pozdrav, da li može pesma Tamara od Baje za jednu Tamaru večeras. E sad se javila i Ljiljana Pajčin i nju moramo da pozdravimo ovom prilikom. I kaže, može li pesma Prepelice za mene? Može, kako da znači, Smiljana tražila... Čekaj, šta je Smiljana tražila? Smiljana je tražila bez zavičaja sreće nema. Prepelice ide samo za Ljiljanu i pozdrav za njih dve. A morat ćemo večeras da pevamo nešto iz... A Gavrilo i Nešo i... I Nešo i Danilo, oni će sigurno da traže dinarsko srce. A Anđela će neku sigurno ljubavnu. Ništa, čekamo da vidimo šta će oni večeras da traže, a moramo i za Dijanu večeras nešto da otpevamo. Za Dijanu ćemo posebno. Za nju poseban pozdrav večeras. Pišite nam, poštovani gledalci, putem Instagrama specijal emisija Možete i meni Božić Uroš. Hvala vam što nas večeras pratite u tako velikom broju. Da budem iskren, i očekivao sam to. Nastavljamo dalje sa ispunjavanjem vaših muzičkih želja. Koji ćemo sad, Baja? Pa ja bi se Zemljakinje iz Crnog Luga, pa da ne bi dugo čekali iz ove Dinara. Odmah ide, samo za vas. Uživajte. Thank you.
kako vrijeme prolazi, kako blijedi sjaj. Sve me više srce vuče u moj rodni kraj. Sve me više srce vuče u moj rodni kraj. Zove Dinara kao nekada, zovu grobovi mojih predaka. Zove ponovo princim Gavrilo, zove gradina moje graho. Kako vrijeme prolazi, kako kosa sjedi, ono tamo gdje si rođen, vidiš koliko vredi. Ono tamo gdje si rođen, vidiš koliko vredi. Zove Dinara kao nekada, zovu grobovi mojih predaka. Zove ponovo princip Gavrilo, zove gradina moje. Kako život putuje i stanice nema, sve više se duša moja zavičaju sprema. Sve više se duša moja zavičaju sprema. Zove Dinara kao nekada, zovu grobovi mojih predaka. Zove ponovo princip Gavrilo, zove gradina moje graho. Nastavljamo dalje, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče vama. Dobroveče, ko je sa nama i odakle nas zovete? Veliki pozdrav iz Určina u čašu crnog vina. Da, da, da. Brata najboljeg, najdražeg, velikog komentarca, mog Bajonata, za Baju malo kriču, za moje divne prijatelje, Miđu Šave, vrhunske umetnike. Šta reći, Baja u mom srcu bio i ostao. Baja, kako je sve počelo, Baja? Kako je sve počelo, ovako je sve počelo, a? Baja, znam sve, puno mi je srce da ga vidim, to je jedan veliki čovjek, veliki humanitarac. Tako je. Niko ne pominje koliko je taj čovjek održao humanitarnih koncerata za svoj narod. Jedna ljudina, njega je Bog poslao sa neba i ja sam srećan što sam imao priliku da radim sa jednim divnim takvim čovjekom. Ja se apsolutno... Hvala ti, brate moj. Apsolutno slažem sa vama, zato je najboljeni pevač na ovim prostorima. Šta večeras pevamo za Surčin? Pa za Surčin pevamo kako je počelo, on zna kako je počelo. Sve da posmira, što bi rekao, andijamo Turci. Andijamo te. Hvala vam najljepše što ste zvali. Baja, čekam te na vino, Bajone, dođi nam. Živi bio, brate. Hvala, prijatno, čao. Ćao. Non stop pristižu poruke i dalje, poštovani gledalci. Ja pretpostavljam, Baja, da je i tvoj telefon večeras usijan, tako da možeš i ti neku poruku slobodno da pročitaš, da mi pomogneš večeras. Kaže, veliki pozdrav za Baju, može li da otpeva požutela slika stara za društvo iz Lazarevca. Zatim, veliki pozdrav iz Priboja za Baju i Miđušare, može li pesma Mala moja, Poelite vuci. Zatim, veliki pozdrav za Miđušare i Baju, najveću legendu na našoj muzičkoj sceni. Ako može, pjesma Republika Srpska, pozdrav od Teofilovića iz Kutlovca, Modriča. Zatim, dobroveče Happy televiziji, najvećoj legendi Baji Malom Ktinđi i Miđušarima. Da li može pesma Moj brat je daleko od porodice Aleksić večeras? Zatim, Uroše, može li pesma Prva ljubav zaborava nema? Zatim, da li može brat od Baje, pozdrav sa Kosova od Marka? Zatim, kažu, pozdrav za Baju legendu, pozdrav za Bresnicu, može li pesma Gotov je gotov, ubiće ga žena? Pozdrav za ceo studio, može li jedna po izboru Baje za moju dragu Jelenu iz
Male Krsne. Veliki pozdrav iz Surčina za tebe i Baju, ako može pesma Đesi kume moj za moju Saru. Dobroveče, veliki pozdrav iz Loznice za mog omiljenog pevača Baju i za najbolji muzički program i odličnu emisiju. Može li pesma Udarac u prazno? Jao, pa to ne bi da tri emisije imamo sada. Ali... Ja se nadam da Minđušari večera sve pesme pamte, tako da ćemo ispuniti sve muzičke želje. Potrudit ćemo se večeras, poštovani gledalci, nemojte nam... Malo ćemo da razbijem monotoniju, malo, pošto još smo sveži pod utjecajem 8. marta. Volila me kao druga, čuo sam da je to bilo negde sad. I to su tražili neko je tražio. Pa ima dosta želja za Republika Srpska i to ćemo da otpevamo. Da. I Prepelica i sve, ajde, idemo redom. Odmah nastavljamo dalje. Ajde. Uživajte u nastavku, poštovani gledalci. Opši plave, moje neba majskog, o svetu i rane leči, poput leka rajskog. Imala je sve za mene, moju dušu ranjenu, zaljubljen sam u nju bio, a krio sam istinu. Volila me kao druga, zašto to da prijem, nije znala moja mala, da ja zbog nje pijem. Zašto to da krijem, nije znala moja mala, mali zbog nje pijem. Imala je dušu čistu, ko planinska reka, o sve koji rane leči, poput rajskog leka. Imala je sve za mene, moju dušu ranjenu, zaljubljen sam u nju bio, a krio sam istinu. Volela me kao druga, zašto to da krijem, nije znala moja mala, da ja zbog nje pijem. Nije znala moja mala, mali zbog nje pije. Svaka čast, momci. I dalje non stop pristižu poruke. Hvala vam još jednom što nas večeras gledate u tako velikom broju. Kažu pozdrav od Krste Borovčanina sa Romanije. Da li može pjesma Moje djedo pod jelkom spavo? Jelikom, da. Zatim, bivše ljubavi, pozdrav iz Kruševca od ekipe samo za Šabac večeras. Veliki pozdrav za sve u studiju iz Obrenovca, za Baju legendu. Pozdravljaju ga Ljune iz Kolašca. Ako može pesma 4. avgust. Dobroveče, Uroše, puno pozdrava za sve u studiju, posebno za Baju. Da li može pesma za moju mamu Slađenu, Krajišnik i Srbijanka? I pitanje je da li dolazi Baja u Seleuš na Višeboj? Ne, ove godine ne. Zatim, dobroveče, veliki pozdrav od Care iz Dolova za Baju. Ako može pesma Moje tata zločinac iz rata. Zar to ima još? Može, veliki pozdrav za sve u studiju, posebno za Baju. Može pesma Ne volite Alija ili Kninđe Krajišnici. Zatim kažu, može li pesma Poker aparat večeras za Jovana? Pozdrav za Baju iz Varvarina, ako može bez zavičaja, sreće nema. Zatim veliki pozdrav za Baju iz Majura, da li može pesma Nešto lagano? Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, može, jedan pozdrav iz Budistave. Pozdrav za vas. Može pesma Volela me kao druga. Upravo išla. Upravo je bila ta pesma dok ste čekali na telefonskoj liniji. Krajišnik Srbijanka onda. Odmah ste našli zamenu. Potrudit ćemo se da to večeras bude samo za vas. Vi poštovani gledalci, telefone u ruke, pišite nam putem Instagrama večeras. Specijalna emisija, možete i meni, Božić Uroš. I ono što često pitaju gledalci, zašto se ne pojavljuješ u medijima?
jako retko imamo prilike da te vidim. Pa bolje da više sam s narodom. A čekaj, nikad to nisi voleo, da? Prisno, znaš, live, bolje tako, znaš. Nikad nisi bio neki ljubitelj pripadnika Sedme sile? Pa, šta znam. Navikao sam da budem ovaj omražen kod branšete. Sad si poprilično voljen, da znaš. Znam, pa sa izuzetkom neke kuće. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Baja Malik Nidžo i Miđušari u nastavku. Koju ćemo sad? Pa, ti pamtiš Baja sve. Sad biram samo šta, ne znam koliko, kako raspoložimo s vremenom. Sad ćemo da, otpjevat ćemo sad Prepelicu. Prepelica u nastavku samo za vas. Uživajte. Tako je. Prepelice, prepelice, šarenije krila. Prepelice, prepelice, šarenije krila. Jesi skoro, jesi skoro, u zabrđu bila. Jesi skoro, jesi skoro, u zabrđu bila. jesam brace, baš sam juče pila. Jesam brace, baš sam juče pila. Tamo nema srpskog oficira. Tamo nema srpskog oficira. Zadiljano. Nema brade, duge kose, da padne niz lice. Nema brade, duge kose, da padne niz lice. Živ je Mano, živ je Mitar, Luke Bajevice. Živ je Mano, živ je Mitar, Luke Bajevice. Dalje smo, poštovani gledalci, sa vama i nastavljamo dalje. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Mirjana ovde iz Koceljeve. Pozdrav, Mirjana, za vas. Pozdrav za vaš studiju, veliki pozdrav za Baju. Ga zamolim, ako može da otvoram, moram plovi jedna mala Baja. Bilo. Bilo je to već, niste se uključili na vreme, ali možda bude još jednom, samo za vas. Hvala što ste zvali. Ostanite i dalje uz muzički specijal i uživajte. Kažu, može li pesma Kad sam bio mali, pozdrav iz Vladičinog Hana. Zatim, molim vas za pesmu Tamara da otpeva Baja večeras, kaže Aleksandar. Dobroveče, veliki pozdrav za tebe Uroše i Baju. Može li pjesma Plaču nekad i bogati pozdrav od Alekse iz Bijelog Polja. Zatim, pozdrav za Baju, legendu iz Trstenika. Pozdravljaju ga Krajišnici iz Trstenika. Da li može pesma Napolitanka za Anđelu. Veliki pozdrav za Baju od Stefana, Dijane i Lazara iz Vukosavlja. Zatim, pozdrav od Andrije i Živote za vas i Baju. Da li može pesma Ne volite Alija? Pozdrav za kuma Baju. Može li pesma Igraj, pevaj, luduj? Zatim, pozdrav za Baju. Može li pesma Pevaj Srbijo? Dobroveče, veliki pozdrav za sve u emisiji, u studiju iz Sombora. Može li jedna pesma za ljude koji su se borili za naš narod? Pjeva Srpska krajina, pevali su kad je bilo najteže, kaže pozdrav od Vuka. Dobroveče, veliki pozdrav za sve u studiju, posebno za Baju. Može li pesma Desi deda sakrio kokardu samo za Šumadiju i selo Ranilović? Hoće li biti i to Baja večeras? 300 ljudi, 300 ljudi, znaš. Pa ja ti kažem, ne bi da tri emisije ima, kako, ne može sve. Pa dobro, večera smo tu samo zbog vas, poštovani gledalci, možemo i da vežemo po dve pesme. Ajde, sad ćemo da vežemo, sad ćemo Igraj, pevaj, ludu i
Krajišnik i Srbijanka, te dve, pošto vidim da je dosta bilo ovaj... Odmah nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Pišite nam putem Instagrama i uživajte večeras. Malo da se razgledamo sad, malo. Pospaćemo ovde. Večeras si tužan, prijatelju moj, ostavite devojka, razmišljaš o njoj. Tome srcu jadnom, ipak ima leka, spasit će te glamur specijal, neće diskoteka. Igraj, igraj, igraj sad, pevaj, luduj dok si mlad. Kad ostariš nećeš moći, zato rokaj slatke noći. Igraj, igraj, igraj sad, pevaj, luduj dok si mlad. Kad ostariš nećeš moći, zato rokaj slatke noći. Život kratko traje, uzmi što ti daje, dok si mlad i lep, tvoj je ceo svet. Sa staroga zida grafit oči bode, zašto ljudi umiru i zašto se rode. Igraj, igraj, igraj sad, pevaj, luduj dok si mlad. Kad ostariš nećeš moći, zato rokaj svake noći. Igraj, igraj, igraj sad, pevaj, luduj dok si mlad. Kad ostariš nećeš moći, zato rokaj slatke noći. Idemo Krajišnik, Srbijanka. Sretoše se srca, mlađana, mlađana, iskra i nebaja, iz Srbije slađana. Sretoše se srca, mlađana, mlađana, iskra i nebaja, iz Srbije slađana. Slađo moja, slađo, oči bajine, tebe znaju zove pola krajine. Slađo moja, slađo, oči bajine, tebe znaju zove pola krajine. Srbijanka mlada, ta-na-na, ta-na-na, svake noći sanja svoga dragana. Srbijanka mlada, ta-na-na, ta-na-na, svake noći sanja svoga dragana.
Slađo moja, slađo, bilo bajna, više nam na svadbi cela kraja. Slađo moja, slađo, bilo bajna, biće nam na svadbi 300 auta. Ludo smo se voleli kad sam bio vojnik, ludo smo se voleli kad sam bio vojnik. Išao sam stalo iz Bjeljine u Zvornik, išao sam stalo iz Bjeljine u Zvornik. Baja Malik, Ninđa i Minđušari večeras uživo na programu televizije Happy. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Jagoda iz Kule. Pozdrav za vas. Želim da pozdravim sve u studiju, voditelja Minđušare, a najviše Baju. Ja njega obožavam. Gde to se podrazumeva. Gde god sam na veselju naručuje njegove pesme, bio je u Puli, slikala sam se sa njim, obožavam ga. Šta pevamo za vas večeras? Pa, pevaće mi pesmu 90% i samo da pozdravim moje roditelje, sestru, zeta, kumove i sve koje me znaju. Pozdravljamo ih i mi. Hvala najlepše što ste zvali. Pozdrav za Kulu. Gledaoci putem Instagrama kažu ovako. Može li za Natašu iz Šapca zaljubljeno srce? Pozdrav za Baju. Zatim pozdrav za Baju od Care, ako može pesma Komunjare i kada će svirka u Pančevu. Bio je skoro Beograd, to je negde i blizu. Pa to je tu. Bili smo nedavno u Kačarevu. Na Slaninjadi smo bili, bilo luda kuća, baš bilo ekstra. To je blizu Pančevu. Tako je. Zatim veliki pozdrav za Baju, legendu od Nemanje iz Aranđelovca. Može li pesma Pojačaj, pojačaj? Zatim veliki pozdrav za našeg Baju i za sve u studiju sa Panonije. Da li može pesma Moj brat je daleko? Veliki pozdrav za Baju iz Bočara. Ako može pesma Ne volite Alija. Veliki pozdrav iz Norveške od Maksimovića. Ako može pesma Volim svoju zemlju. Pozdrav za Baju Kralja. Emisija vam je top. Zatim pozdrav za Baju legendu i pozdrav za sve u studiju od Anđele i Ivane, ako može, pesma Našla krpa za krpu. Dobroveče, Uroše, pozdrav za sve. Baju sam upoznao pre 4 godine za svoj 18. rođendan. Ako može, pesma Lučes Dorčela, pozdrav od Stefana. Zatim veliki pozdrav za tebe i sve u studiju, a posebno za Baju Malog Ninđu. Ako može, pesma Kiša pada, ja bez kišobrana. Veliki pozdrav iz Valjeva. Pozdrav iz Srpskog Sarajeva za najvećeg gospodina i ostalu ekipu u studiju. Ako može, stari bagrem, pa da izginemo večeras, tako kaže. Hvala vam što nam pišete u tako velikom broju. Naravno, pišite nam i dalje putem Instagrama, specijal emisija Možete i meni, Božić Uroš. Nastavljamo dalje sa ispunjavanjem vaših muzičkih želja. Koje sad spajamo? Sad spajamo pesmu Hajduška vremena, to je Kiša pada, ja bez kišobrana, da pozdravimo braću iz Valjeva. I, naravno, Srpsko Sarajevo. I još ćemo spojiti neku dvojku, pošto je dvojka. A čekaj, Baja, nisam te pitao, kako izgleda tvoj telefon sada? Non stop pristižu poruke, pošto ja ne znam šta da radim s ovolikim porukom. Neko mene su rezultati, iskaču samo. Jel da? Prati se utakmica. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Baja, u nastavku samo za vas. Kišobrana, poprdiva snjehovi sve bijele. Moja soba dnevna i spavača nalazi se ispod vitejele. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo pod jelikom spavo. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo pod oborom spavo.
uvek na istoj adresi, kad svrkava i kad sviće zora. Ako hoćeš da se vidiš sa mnom, dođi će je Romanija gora. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo podijeli ko spavo. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo pod oborom spavo. Staro i mlado, gdje družina moja često pije, reći će ti, prolazimo tajno, ko zvornika i ko ljubovje. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo pod oborom spavo. Dušek mi je ledina, jorgan nebo plavo, i moje čedo pod oborom spavo. Živeli smo mi bez brige, dva galeba i verige. Pošto imamo nastup preko sutra na dva galeba na Splavu u Novom Sadu, opet će biti luda kuća. Idemo sad na dva galeba i verige. Bio momak mlad, kad sam došao Novi Sad. Ja sam bio momak mlad, kad sam došao Novi Sad. Živeli smo mi bez brige, dva galeba i verige, dva galeba i verige. Misli čačar čitam knjige, a ja pravac u verige, a ja pravac u verige. Vodio sam tebe često na muziku u maestro. Vodio sam tebe često na muziku u maestro. Živeli smo mi bez brige, dva galeba i verige, dva galeba i verige. Živeli smo mi bez brige, dva galeba i verige, dva galeba i verige. Družina je išla moja u estradi Božo, a u sportu stoja. A u gardu nešto novo, Perišići pjevaju ovo. A u gardu nešto novo, Perišići pjevaju ovo. Živjeli smo mi bez brige, dva galeba i verige, dva galeba i verige. Živjeli smo mi bez brige, dva galeba i verige, dva galeba i verige. Su bili lepi dani, Kulišiću barutani. Bilo lepo ko na slici, pa je
kajak ninja u efici. Bravo momci, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama i odakle nazovete? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Dobroveče. Samo utišajte TV, molim vas. U programu ste, izvolite. Ivana Pijenić na telefonu iz Banja Luke. Pozdrav za Banja Luku, poseban. Ivana pevačica, naša sestra, da, da. Jedan veliki pozdrav za Baju, za Denisa i Lenu, puno. Hvala najlepše. Šta pevamo za vas večeras? Jel imate neku muzičku želju? Oni se god otpevaju, to je to. Nije baš ta. I to što kažete. I to što kažete. Biće nešto večeras samo za Banja Luku. Ona neka pozdravi Duška, evo te od nas. Pozdrav, pozdrav za Duška. Kažu ovako. Poštovani Uroše, veliki pozdrav za vas i vaše gosta Baju. Ako može da otpeva nešto za moju dušu večeras. Potom kažu ovako, veliki pozdrav za Baju iz Doboja. Ako može, pesma Zemljotres. Pozdrav za Baju, najbolji ste. Pozdrav za moje roditelje od ćerke Jelene i unuke Milice. Ako može, Zavičaju Mio. Zatim, ako može, pesma Ne volite Alija. I ako može, pozdrav za Saru od Baje. Zatim kažu, dobroveče, da li može 90%, uzela mi kafana od Baje, pozdrav iz Subotice. Zatim pozdrav iz Trebinja, ako može pesma Evo džepa gde su pare bile. Pozdrav za Baju iz Odžaka, ako može pesma Nemoj me lagati mila. Veliki pozdrav od Bojane, za tebe Uroši i legendu Baju, ako može pesma Ja sam Srbin, ja sam pravoslavac. Pozdrav za Baju i Miđušare od Tri brata iz Osečine, ako može Crni gavran večeras. Pozdrav Uroše za sve u studiju, pogotovo za Baju legendu. Najveća želja mi je da mi dođe na punoletstvo. Ako može, pitaj ga kako doći do kontakta legenda. Može pesma Beli labude, pozdrav iz Rače. Često to pitaju, kako doći do Baje malog ninđe, pa i meni je teško, verujte mi. Još tu na 100 metara. Da, još smo tu blizu. Posebno te vole mladi u poslednje vreme i deca su prvenstveno na tvom nastupu. Meni je srce puno kad to vidim, a što je... Pa i meni, veruj mi. A što je najbolje, oni znaju sve pesme. Da, nisu ni bili ni rođeni, da. To je kuriozitet, to je čudo. To su nasledili od roditelja. Pa da, kućno. Nema šta drugo. Pišite nam i dalje, poštovani gledalci, putem Instagrama, specijal emisija Možete i meni, Božić Uroš. Uključite se uživo u naš program putem broja telefona koji je ispisan na vašim malim ekranima i uživajte u nastavku. Ovo je večer na koje smo svi dugo čekali. Nastavljamo dalje. Sad ćemo za Nenada, Gavrila i Danila. Dinarsko srce. Dinarsko srce u nastavku. Minđušari su spremni. Uživajte. Dušmani negdje vino su pili, moji u kući tuži su bili. Volili Boga, a nisu znali, hoće li bitku dobiti mali. Volili Boga, a nisu znali, hoće li bitku dobiti mali. Džaba se negdje do zore rane, dušmane slavio, opet je Bog Srbina svog na noge stavio. Opet je Bog Srbina svog na noge stavio. Dušmani negdje pjevali pili, moji u kući suze su lili. Volili Boga, molitve slali, o Bože da nam pozdravi mali. Volili Boga, molitve slali, o Bože da nam pozdravi mali. Džaba se negdje do zore rane, dušmane slavio. Opet je Bog
sina svog na noge stavio. Opet je Bog Srbina svog na noge stavio. Mani sada svi su zeliju, a moji evo pjevaju piju. Gospod sa neba rekao je tako, dinarsko srce nestaje lako. Gospod sa neba rekao je tako, dinarsko srce nestaje lako. Čama si negdje do zore rane, dušmane slavio. Opet je Bog Srbina svog na noge stavio. Opet je Bog Srbina svog na noge stavio. Mnogi su tražili pesmu Pevaj Srbijo iz 92. godine. Pevaj Srbijo i za Marka i za vatrogasce. Srbijo moja, ponosna budi, napajaj pesmom junačke grudi. Dedovi naši, pa doše davno, ime ti Srbijo, ostane slavno. Dedovi naši, pa doše davno, ime ti Srbijo, ostane slavno. Pevaj Srbijo, zemljo junaka, pevaj Srbijo, zemljo bitaka. Pevaj Srbijo, silnije jače, pevaj Srbijo, kad ti se plače. Sad spomenosta na kome piše, krvave bitke Srbi vodiše. Nek vetar tiho po polju piri, nek naše srpstvo daleko širi. Nek vetar tiho po polju piri, nek naše srpstvo daleko širi. Pevaj Srbijo, zemljo junaka, pevaj Srbijo, zemljo bitaka. Pevaj Srbijo, silnije jače, pevaj Srbijo, kad ti se plače. Srbine brace, podigni glavu, ne boj se niko, ti si u pravu. Podigni čašu dok zora sviće, za Obiliće, za Nemanjiće. Podigni čašu dok zora sviće, za Sinđeliće, za Obiliće. Pevaj Srbijo, zemljo junaka, pevaj Srbijo, zemljo bitaka. Pevaj Srbijo, silnije jače, pevaj Srbijo, kad ti se plače. Hoćemo Tamaru, bilo je to, tražili su. I Tamare su tražili, može. Poveže, majde. Sam u životu devojaka sto, a srce je samo jedno voljelo, a srce je samo jedno voljelo. Uspio sam, imam sve, samo nema Tamare, džaba para Kamara, če je moja Tamara.
uspio sam ima sve, samo nema Tamare, džaba para Tamara, gdje je moja Tamara? Dao sam joj dušu i srce na dlanu, a ona na srcu ostavila ranu, a ona na srcu ostavila ranu. Uspio sam imat sve, samo nema Tamare, džaba para Tamara, gdje je moja Tamara? Uspio sam imat sve, samo nema Tamare, tresu mi se damari, oće mali Tamari. Sam je Dante i dušu i telo, al' ona se posle navukla na belo, al' ona se posle navukla na belo. Uspio sam ima sve, samo nema Tamare, džaba para Kamara, gdje je moja Tamara? Uspio sam ima sve, samo nema Tamare, džaba para Kamara, gdje je moja Tamara? Bravo, momci, nastavljamo dalje, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, ko je sa nama i odakle nazovete? Stevan Stevanović, kraj telefona iz Obrenovca. Želeo bih da pozdravim Baju Malo Ninđu i Ninđušare, ovaj, kako se zove, pozdrav moga sin Jovana i veliki pozdrav za porodicu Kovačević. Htio bih da se zahvalim ovaj, Baju Malo Ninđu za ovaj veliki nastup u Borci 2016. godine, kada je ispao veliki pelek prema meni, mom drugom Marku, povezao nas je do kuće, ovaj, i svaki nastup je bio savršen i uvijek smo stajali ispred njega, i ako može jedna pesma, ovaj, Tito moja Berila, ne znam da se seća. Da, znamo kome se radi, znam, kako ne. Hvala najlepše što ste zvali, ostanite uz nas i uživajte. Kaže ovako, pozdrav za mog brata Baju iz Kosovske Gračanice, selo Donja Gušterica. Ako može pesma, ne rodila ni njivo ni šljivo, kad će pevati na Kosovu i Metohiji, pita Anđela. Nadamo se uskoro. Pa uskoro, ja se nadam. Da. Pozdrav Uroše, specijalan pozdrav za Baju Kralja. Najjači je svaka čast, ako može, Stara kuća, veliki pozdrav od Suzane iz Obrenovca. Pozdrav iz Zrenjanina, može li pjesma 4. avgust, pozdrav od Labusa. Pozdrav Uroše za tebi i legendu srpske narodne muzike Baju od Mateje iz Vrnjačke banje. Pitanje za Baju, kad će doći u Vrnjačku banju ili Raški okrug i da li može pesma Zemljotres? Kad ćeš tamo kod nas u Raški okrug? Tamo te svi volimo, čekamo. Pa nek zovu, ja ću doći. Pozdrav za Baju i sve u studiju iz Novog Sada. Da li može pesma Moj mjeseče sa krajiškog neba? Zatim pozdrav najboljima iz Majura pjesmom Pojačaj, pojačaj i plaću nekad i bogati. Pozdrav za Baju, Denisa i Aleksandra od Suze Gavrić iz Bogatića. Ako može pesma Sirotinski sin. Veliki pozdrav za sve u studiju iz Mladenovca. Da li Baja može da otpeva pesmu Tamara, upravo je bila. Pozdrav iz Crne Gore za Baju i sve u studiju. Može li pjesma Samo jednom srce voli? Zatim od najmlađe ćerke, večeras Zaljubljeno srce, ako može, za Anđelu. Od Anđelu, je li tako? Za Anđelu, tako, samo evo, večeras. Evo, upravo sam razmišljao o tome. Za nju i za Smiljun ćemo posle, a za Anđelu ćemo sad i za Dijanu. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci, uzmite vaše telefone u ruke, pišite nam putem Instagrama, specijal emisija, možete i meni, Božić Uroš, Minđušar. Kad se reke zamute, prijatelji naljute, ne daj srce da ti vene, dođi imaš mene. Ne daj srce da ti vene, dođi imaš mene. Čekat će te uvek moja topla soba, zaljubljeni dečak, čekat će do groba. Kada jedno budeš od svi ostavljena,
dođi moja su ti. Vrata otvorena. Kad te duša zaboli, kad te niko ne voli, ne daj suza da ti kane, dođi moje lane. Ne daj suza da ti kane, dođi moje lane. Čekat će te uvek moja topla soba, zaljubljeni dečak, čekat će do groba. Kada jedno budeš od svi ostavljena, dođi moja su ti, širom otvorena. Vrata. E sad imamo, ne dirajte zaljubljene, sad ih svi. Opet smo pili vino, na stolu čaše dve. Mnogo je lepo bilo, na ljubav miriše sve. Mnogo je lepo bilo, na ljubav miriše sve. Ne dirajte zaljubljene, ne dirajte ljub i mene. Pustite me, ja vas volim, voli me i ja nju volim. Pustite me, ja vas volim, voli me i ja nju volim. Smo vodili ljubav, postelja bela zna. Opet smo pili vino, opet sam zaljubljen ja. Opet smo pili vino, opet sam zaljubljen ja. Ne dirajte zaljubljene, ne dirajte nju i mene. Pustite me, ja vas volim, voli me i ja nju volim. Nije, brate, da se hvalim, spojio nas Jerusalim. Momci, kažu gledaoci ovako, brate Baja, kako stvari stoje, kad ćeš doći u Šekoviće moje, veliki pozdrav iz Surčina, ako može pesma Ulje maslinovo. Pozdrav veliki za tebe, Uroš, i pozdrav za mog najdražeg pjevača Baju. Pozdravlja ga njegov zemljak Livnjak iz Njemačke. Zatim kaže, svaka mu čast, ima i pozdrav od njegovog starog harmonikaša koji ga obožavaju. Može li Baja, molim te, pjesmu od svog prvog javnog nastupa, od prvog glasa Livna 1989. Nemoj me lagati, mila, i pjesma Između Livna i Grahova. Nek navrati opet u Zavičaju. Gubim, veliki pozdrav za Baju još jedno. Kaže, ovdje ga svi obožavaju, iako su Hrvati. Da, znaš, tako kaže poruka. Dobroveče, pozdrav iz Banja Luke za Baju i Lazi, želimo brzo oporavak, ako može, pozdravi mi Krajinu, živi bili. Zatim, da li može pozdrav za moje prijatelje Ivanu i Nikolu od Baji i pesma Plaču nekad i bogati. Zatim, pesma Princip i sve je njima dozvoljeno, oni
Ipak ljuti. Zatim, za najboljeg muža na svetu, ako može, pesma Od Grahova do Zvornika. Veliki pozdrav za Baju i od Vasiljevića iz Srpskog Sarajeva, ako može, 90%. Zatim, pozdrav za Baju iz Uba, da li može, pesma Magija. Zatim, pozdrav za sve u studiju iz Rudnog, može li pozdrav za momke iz Dva uz pesmu Udaracu prazno. Pozdrav za sve kolege i novinare, kao i sve muzičare u studiju, ako može, čuvaj mi se sine za Nemanju iz Kurira do godine u Gubinu. Kaže, viš Baju da te novinari svi vole. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama i odakle nas zovete? Aleksandar, ja bih što nam prizovemo. Pozdrav, Aleksandre, za vas. Pozdrav za Baju. Hvala. Može uz pesmu Ulje maslinovo. Ulje maslinovo večeras. Biće, biće, samo za vas. Najlepše hvala što ste zvali. Uživajte i dalje uz program televizije Happy. Konačno, Baja Malik Ninja i Miđušar i samo za vas. Koju ćemo sad, Baja? Pa Ulje maslinovo i bez zavičaja, nešto tako. To su i tražili. Uživajte, poštovani gledalci, u nastavku. Bilo mi je 15 godina, iz krajine odvela me strina. Pamtim jutro kad sam u svijet krenuo, staru majku i ognjište njeno. Pamtim djeda na tronošcu sjedi, lulu puši i brkoj mu sjedi. Ne čuje se klepka sa vilaša, puste njive, pusta polja naša. U gradu me samo tuga prati, neću dugo izdržati ja. Moje srce hoće da se vrati trošnoj lampi u sobi što sja. Prvi put sam putovao vozom i plakao za vinovom lozom. Cjevalo te igraju kraj puta, boj krajno rano moja ljuta. Cjevalo te igraju kraj puta, krajino, rano moja ljuta. Džaba pare i estrada, džaba kola Novog Sada, džaba slava, džaba novac, falekarin i obrovac. Hajde! Sanjam oraz iz te kuće stare, djeda krstu i ravne kotare. Uspio sam i pristojno živim, al tugujem za kamenom zivim. Uspio sam i pristojno živim, boli duša za kamenom zivim. Pare i estrada, džaba kola Novog Sada, džaba slava, džaba novac, pare karijet i venkova. Pođeš iz krajine jovo, ponesi mi ulje maslino. Jedan pršut i malo žutine, da uživam nasred Vojvodine. Nastavljamo dalje. Bez zavičaja, bez zavičaja. Hoćemo još jednu, bez zavičaja. Bez zavičaja, da sam i njedu sam.
te noći sanjam, jedno selo malo, sitna daleka polja, u sutonu rodni dom. Sebe kako trčim njime, majicu zagrljaj, pa joj padam na grudi stare i pričam svoju bol. Sebe kako trčim njime, majicu zagrljaj, pa joj padam na grudi stare i pričam svoju bol. U srcu mome, majko, češnja je golema, bez zavičaja sreće nema. U srcu mome, majko, češnja je golema, bez zavičaja sreće nema. Da dao, da se kući vratim i da budem srećan kao nekada. Preko brda i dolina daleko živim ja. Poznam te je društvo staro i moja ljubljena. I dolina, daleko živim ja. Ko znam te je društvo staro i moja ljubljena. U srcu mome, majko, češnja je golema, bez zavičaja sreće nema. Sreće nema. Ovo je bilo za najstariju ćerku, je li tako, za Smiljanu. Svi su dobili pesmu. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama i odakle nas zovete? Jel se čujemo? Halo, dobroveče. Samo utišajte TV, molim vas. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Ovde je Aleksandar iz Pirota. Želim da pozdravim sve vas u studiju. Hvala najlepše. Šta pevamo za Pirot? Ako može, jedna pesma od Baje, Kad sam bio mali, za Piroćance. Jel može? Potrudit ćemo se. Ima mnogo muzičkih želja večeras, ali pozdravljamo puno Pirot. Pozdrav za ratnog druga Lenka, gitarista iz Minđušara, od Nikole Dubajića večeras. Veliki pozdrav za sve u studiju, poseban pozdrav za legendarnog Baju. Ako može, pesma Jednom kada odem. Čekala sam tu pesmu Vili Anđela za pravoslavnu novu godinu, ali nije bila, pa ako može sad specijalno. Pozdrav iz Beograda. Pozdrav iz Resavice. Da li može pesma Jovan Dalmatinac? Pozdrav za Baju i sve u studiju. Da li može pesma Gavrilo Princip? Pozdrav za brata Baju i sve Krajišnike. Da li može Baja pozdraviti Žuniće pored Knina? Ako može pesma Kad sam bio mali. Pozdrav za Baju i sve u studiju iz Apatina. Ako može Bivša ljubavi. Potom pozdrav za Baju od porodice Tepić iz Kneževa. Može li pjesma Pozdravi mi Krajinu. A ako može, pozdrav za Baju, najbolji si Baja, volimo te i pesma Oras.
Pozdrav tebi, Uroše, i za mog brata Baju i njegovu porodicu, ako može, trube Dragačeva večeras. Veliki pozdrav iz Nikšića, ako može, da ne bješe Nikšićana. Iz 92. godine, to je pesma. Pozdrav za sve gledalci i hvala vam što nas večeras pratite u tako velikom broju. Nažalost, Bajo, ni Crvena zvezda, ni Partizan večeras nisu imali sreće. Izgubili su, ali dobro, pevaćemo večeras i za njih. Uključite se uživ u naš program, pišite nam putem Instagrama, poštovani gledalci, specijal emisija Možete i meni, Božić Uroša, a mi nastavljamo dalje sa emisijom. Ova devojčica što je pitala za ovu pesmu Jednom kad odem, svakako sam i mislio da je otpevam, pošto ideja za ovu pesmu se rodila negde u Krajini, dole, oko Knina. Lazo Pajčin i ja smo razmišljali o toj pesmi i tako se je rodila i ovu ću pesmu da otpevam za moga Lazara. I pozdravljamo ga puno ovom priliku. Uživajte u nastavku Baja i Miđušari samo za vas. Gotovi sam para, potrošio tonu, tamo po Parizu, Beču i Londonu. Vidio Kanadu, Ameriku tu, obišao cijelu Australiju. Vidio Kanadu, Ameriku tu, obišao cijelu Australiju. Jednom kada odem na istinu Bogu, i ovdje i tamo zakleti se mogu, da je srce samo za krajno tuklo, oduvijek me nešto na dinaru muklo. Da je srce samo za krajno tuklo, oduvijek me nešto na dinaru muklo. Ili mi svašta, a ja ništa neću. Ja u tuđem svijetu nisam našao sreću. Barama sam kažu, koji mnogo pije, a u stvari niko ne zna kako mi je. Barama sam kažu, koji mnogo pije, a u stvari niko ne zna kako mi je. Jednom kada odem na istinu Bogu, i ovdje i tamo zakleti se mogu, da je srce samo za krajno tuklo, oduvijek me nešto na dinaru uklo. Da je srce samo za krajno tuklo, oduvijek me nešto na dinaru uklo. Za jedne sam pravi, za druge sam ludak, oni što me vole, kažu da sam čudak. Gotovi sam para, potrošio tonu, tamo po Parizu, Beču i Londonu. Ali je srce uvijek za dinarom tuklo, od uvijek me nešto ko Đujića vuklo. Nezapamćeno interesovanje večeras, poštovani gledalci, kada je ova emisija u pitanju. Ja sam toliko emisija odradio do sada, ali ovo večeras je stvarno nešto posebno i hvala vam što nas pratite u tako velikom broju. Izvinjavamo se svima što ne možemo da pročitamo poruke koje non stop pristižu. Kažu veliki pozdrav za dva bela, Labuda, Ogija i Svetlanu, i ako može Baja da otpeva pesmu Ptico moja, Bijeli Labude, pozdrav od Željke i Saške. Zatim, ako može 4. avgust, pozdrav od Baba Stoje iz Dolova. Uroše, da li može udarac u prazno za sve studente večeras? Dobroveče, veliki pozdrav za Baju, ako može da pozdravi moju drugaricu Anđelu, ona je njegov verni fan, i ako može pesma od njega Ptico moja, Beli Labude, još jedno veliki pozdrav iz Kraljeva. Dobroveče svima u studiju, posebno za Baju od Ivane iz Niša, ako može pesma Arija nebeska ili Bivša ljubavi. Veliki pozdrav za legendu srpske muzike i moj najdražeg pevača još od srednje škole, ako može pesma Gavrilo Princip, ogroman pozdrav od Željka iz Jakova. Pozdrav za Baju iz Salzburga od Stojana i Srđana. Može li pjesma Pojačaj, pojačaj?
Zatim pozdrav, brate Uroše, emisija sa Bajom i Minđušarima ti je pun pogodak, čista desetka. Baju i Minđušare poznajem dugo, dugo. Veliki pozdrav od Rade sa porodicom iz Prijedora. Zatim pozdrav za vas i Baju iz Bijeljine, može li pesma Pepeljara? Pozdrav za tebe i Baju, ako može pesma Tugujem noćima. Zatim pozdrav za Baju i sve gledaoce od porodice Radmilović iz Tupara, a ako može svaka bi fukara da ubije Vuka. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče, Đorđe iz Lazarevca, veliki pozdrav za Baju. Pozdrav i za vas. Puno te volimo, Baju, pozdravljamo, ti si kralj. Hvala puno. Šta pevamo za Lazarevac? Za Lazarevac, vrati se Vojvodo. Vrati se Vojvodo, znači, to je najbolja pesma, to je, sad si ušao u anale srpske poezije. Svaka ti čast, Baju. Hvala. Što je bio? Pozdrav za vas. I još jednom pozdrav za Lazarevac. Znaš što me zanima, Baja, kad se ti pojaviš na ulici, kako ljudi reaguju? Jel ti prilaze, jel traže non stop da se slikaju? Da. Zato što vidim da svi žele da te upoznaju večeras, to im je najveća želja da imaju makar sliku sa tobom, ali evo čuli ste gdje će Baja... Izlazim u susret, ja stalno, da. U narednom periodu nastupati, tako da dobrodošli ste. Šta pevam u nastavku, Baja? Pa ona s početka karijere, iz 89. na prvi glas Livna, Nemoj me lagati mila. Eto i da pozdravimo starog harmonikaša moga, Stivsa Kovačića, koji je u Rockfordu u Americi. Tako je, pozdrav za njega, a vi uživajte u nastavku s Baju. Tvoje kuće, da te nađem u samoći, postaje mi srcu vruće, što ti ne sve bliže doći. Postaje mi srcu vruće, sa tobom je nemoguće. Nemoj me lagati, mila, nisam ni ja od juče. Nemoj se truditi više, vidi gdje te srce muče. Uvijek ću voljeti tebe, ljubav moja si bila. Sjeti se moje pjesme, nemoj me lagati, mila. Caka, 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 a. U prozore tvoje gledam, zatvoreni oni stoje. Zaboravljaš da si bila, jedan deo sobe moje. Zaboravljaš da si bila, princeza iz majke moje. Nemoj me lagati, mila, nisam ni ja od juče. Nemoj se truditi više, idi gdje ti srce voće. Uvijek ću voljeti tebe, ljubav moja si bila. Sjeti se moje pjesme, nemoj me lagati, mila. Caka, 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 a. Srušila si našu sreću i novo si gnezdo svila. O ljubavi moja prva, što si me zaboravila. O ljubavi moja prva, što si me zaboravila. Nemoj me lagati, mila, nisam ni ja od juče. Nemoj se truditi više, idi gdje te srce voče. Uvijek ću voljeti tebe, ljubav moja si bila. Sjeti se malog iz Grahova, principa Gavrila. Bravo, momci. Baja, mnoge si hitove napisao i svojim kolegama. Da, dosta, dosta.
Nada Obrić, duet. Šta ti bi, šta ti bi, pa me ostavi. Za Nina ostala je samo čaša i neće grom u Koprive. Pokojni Rođe Rejičević, kad se neko rastaje. Isto je ta pesma je snimljena i Cakana je snimila. Pa Božo Vorotović, Džaba Zlati Dukati, vidiš ta famozna pesma, mnogo je vole sad. Za Jovana Perišća, Čovek Kafanski, Treća smena, Samo jednom srce voli, Fatalna žena, mnogo, za Jovana sam radio dosta baš. Pa dosta kolega. Ali i dalje imaš inspiraciju kada je pisanje u pitanju? Imam dosta, sad mi to rutinski, mislim da napravim hit. Ali moramo da spomenemo i ono što je bilo u trendingu na YouTube-u u celom regionu, a to je pesma za Novaka Đoković. Da, to je pesma momenta bila, da. I mnogo da je puštena tri dana posle toga ništa, ali je u momentu bila baš da se vidi koliko smo mi velike, a oni mali. Tako je, dobro si rekao. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama i odakle nas zovete? Radosavljević Luk iz Kruševca. Pozdrav za Kruševac još jednom. Izvolite Luk. Želim da pozdravim brata Lazara koji je u Nemačkoj od brata Luke Kjelce i Bosance i Tambure i ako može pesma Moj brat je daleko. Potrudit ćemo se večeras. Eto i tu sam pesmu pisao za Radeta Lukića iz Bijeljine. A inače, često peva i Jovan Perišić. I ja je često izvodim. Znači, ali nisam je ja snimio ni ovo, a eto vidiš. Još jedan ozbiljan hit. Kažu, ako može pesma za društvo iz Bobote kod Vukovara, Moj mjeseče sa krajiškog neba. Pozdrav od Miše iz Pljevalja za vas. Da li može pesma Nikšićani Delije? Pozdrav iz Trebinja od Baki Jelisavete, pesma Po bajinom izboru. Potom, pozdrav tebi Uroši i svima u studiju. Poseban pozdrav za legendu kolegu Baju od kolege Neđe i Bilje. I ako može pesma Luče sa Dorćola. Pozdrav iz Žarkova za sve u studiju. Da li može pesma od Baje Glumac za mog brata? Zatim veliki pozdrav za velikog pevača Baju i tebe Uroše. Može li pesma Volela me kao druga? Pozdrav od momka iz Priboja. Ta pesma je bila, tako je. Zatim, ako može Baja da otpeva nešto o drvaru za nas rasute po celom svetu, pozdrav od Bajića iz drvara. Pozdrav iz Kosovske Vitine, ako može pesma Udarac u prazno, pozdrav za Baju. Zatim, pozdrav za legendu Baju, da li može jedna bivša ljubavi za drugare iz Šanca večeras. Ćao Uroše, sve pohvale za emisiju, ako može pesma Evo džepa, gde su pare bile za najboljeg muža Draga da otpeva Baja večeras. Još malo vremena ostalo je, poštovani gledalci, do kraja druženja, tako da pišite nam putem Instagrama specijal emisija Možete i meni Božić Uroš. Šta ti zapevaš za svoju dušu kad odeš u kafanu? Jel se dešava da imaš vremena da odeš i ti u kafanu i da tebi drugi pevaju, a da ti ne pevaš? Ja obično naročim da bi pevao Vidu Pavlović, znaš, tako to. Živkice, Miletić, volim pesme. Pozdrav, poseban večeras i za Živkicu. Miletić, šta voliš od Vide? Sve ostale pesma moja, sve. Ozbiljan repertoar, ali imaš vremena da odeš u kafanu i da ti drugi peli? Pa obično posle mogu nastupa negde, zagledam gde rade do kraja, ono, znaš. Pre sam više imao vremena, sad manje. Jedva čekam da dođe kuće da deci da se vrata. A imaš i veliku porodicu, Bogu hvala i još jednom pozdrav za sve njih. A mi nastavljamo dalje, poštovani gledaoci, sa ispunjavanjem vaših muzičkih želja. Pošto je bilo mnogo poziva sa Kosova, otpevat ćemo jednu pesmu iz 93. to negde, sa Kosovo nećemo dati. Jasna poruka večeras, Baja u nastavku samo za vas. Begin. Opet se ratovi vode, ponovo moraš u boj. Zajedno do slobode, ne daj se Srbine moj. Zajedno do slobode, ne daj se Srbine moj. Pod kapu srpstva braćo, do kraja ne smemo stati. Dok zadnji Srbin postoji,
Kosovo nećemo dati dok zadnji Srbin postoji. Kosovo nećemo dati. Zapadna duva bura, prkosi buri toj, sve nas u bezdan gura, ne daj se narode moj. Sve nas u bezdan gura, ne daj se narode moj. Pod kapu srpstva braćo, do kraja ne smemo stati. Dok zadnji Srbin postoji, Kosovo nećemo dati. Dok zadnji Srbin postoji, Kosovo nećemo dati. Kosovo nećemo dati. Mnogi su tražili pesmu Udarac u prazno. Inače, pesmu je pisao Lazar Pajić, brat. A otpeo je moj šurak, Roca. Udarac u prazno, zove studente. Ne zna mater kako mi je, ne zna moju muku. Ona misli da ja knjigu ne puštam iz ruku. Ne zna mater kako mi je, ne zna moju muku. Ona misli da ja knjigu ne puštam iz ruku. A ja vas na ukapiću, debelo mladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. A ja vas na ukapiću, u debelo mladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. Mene očekuju da postanem neko, a ja samo trošim pare što je ćale šteko. Svi od mene očekuju da postanem neko, a ja samo trošim pare što je ćaćer šteko. A ja vas na ukapiću, temelo vladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. A ja vas na ukapiću, u temelo vladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. Ništa od mene neće biti, sve ćaća sazno. Moj fakultet naziva se Udarac u prazno. Ništa od mene neće biti, sve je stari sazno. Moj fakultet naziva se Udarac u prazno. A ja vas na ukapiću, temelo mladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. A ja vas na ukapiću, temelo mladu, gledam kako mašu suknjice po gradu. Možemo još malo da nastavimo nešto, pošto ne malo vremena. Ne. I onda Republiku Srpsku, ostali smo drugi. Živa emisija. Šta će mi zlato, šta će mi pare, kad nema Knina, nema dinare. Šta će mi zlato, šta će mi pare, kad nema Knina, nema dinare. Ne mogu više, ubi me tuga,
bio gospodar, ostao sluga. Strujem se ratio i pjesmom bajnom, ubi me vrate, tuga za krajinom. Strujem se ratio i pjesmom bajnom, ubi me vrate, tuga za krajinom. Šta će mi jutro, šta će mi večer, zrmanja moja ođe ne teče. Šta će mi jutro, šta će mi večer, Krka i Cetina ođe ne teče. Ne mogu više, ubi me tuga, bio gospodar, ostao sluga. Trujem se rakijom i bjesom bajnom, ubi me vrate, tuga za krajinom. Trujem se rakijom i pjesmom bajinom, ubi me vrate, tuga za krajinom. Republika Srpska, bio sam ti na rođenju, bio sam ti na krštenju, s tobom pjevo, s tobom plako i uvijek će biti tako. Rođenju, bio sam ti na krštenju, s tobom pjevo, s tobom plako i uvijek će biti tako. S tobom pjevo, s tobom plako i uvijek će biti tako. Ako kažu, opet ću na stražu, ne može ti ništa niko, Srpska Republiko. Kako zovu, opet sam u rovu, ne može ti ništa niko, Srpska Republiko. Ništa meni teško nije, jer za tebe srce bije. Zatreba samo zovi, tu su tvoji sokolovi. A zatreba samo zovi, tu su tvoji sokolovi. Ako kažu, opet ću na stražu, ne može ti ništa niko, Srpska Republiko. Kako zovu, opet sam u rovu, ne može ti ništa niko, Srbin je naviko. Bravo, momci. Baja, gledam te sad, odakle tebi toliko energije i dalje? Čekaj, šta je tajna? Moraš pa da imaš neku tajnu. Srce, to je ta energija. To je, znaš kako se kod nas kaže, japija, građa. To je ono kao čega, kao bukva, jela, to smrča. Znači, koreni su ipak zaduženi. Tako je, pa geni. Na tvojim nastupima se pojavljuju i velike muzičke zvezde i znam da te stvarno vole mladi pevači, gledaju te negde ko idola i kažu da ni jedan nastup danas ne može da prođe bez pesama Baje Malog Nidže i to je ono, nekad su te zabranjivali, a danas... A to mi je najveća satisfakcija, to je nešto što je najveće što možda doživiš u muzici. Danas svi žele Baju Malog Nidžu i znam da i Sloba Radanović je često na tvojim nastupima. I Uroš Živković. Pa da, to su, ali oni su moji prijatelji pre svega. Tako je, ozbiljna plejada dobrih pevača. Još malo smo sa vama, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko je ovde iz Aleksinca. Pozdrav za Aleksinac, šta se radi u Aleksincu? Hteo da pozdravim vas i brata Baju i Denisa. I ako može pesma, volim svoju zemlju. Tačno sam... Volim moj narod. Pročitao mi je misli, tačno sam mislio to da pevim. Zato. Biće večeras samo za vas. To je naš povratni Srđan. Da, vrate. Pozdrav Srđane za vas i hvala najlepše što ste zvali. Sve najbolje.
Takođe. Da pročitamo još neke poruke, ali da budem iskren, ja večeras nisam pročitao ni 1% poruka koje su pristigle, zato što je prosto nemoguće, trudim se, ali stvarno je nemoguće. Pozdrav iz Sremske Mitrovice za Baju od porodice Riđošić. Ako može, molim te, ptico moja, bijeli labude, evo džepa, gdje su pare bile ili udarac u prazno. Pozdrav za Baju, može li jedna pesma Božić je? Ta pesma večeras nije bila. Pozdrav za legendu Baju, za društvo iz Rudnog. Može li pesma Magija? Pozdrav za Baju od Care iz Bijeljine. Da li može bivša ljubavi? Zatim, ja sam veliki obožavalac Baje. Imam 11 godina. Imam pitanje za njega. Da li će gostovati u Vladimircima za Petrovdan? Dođi ću da se slikam sa njim i da ga slušam. Pa neću biti za Petrovdan, ali doći ću Vladimirca, nije problem, bio sam često gostim tamo. Kaže, znam većinu njegovih pesama, omiljene mi je Veštice i Vile i Tamara, pa ako može jedna od njih dve da otpeva, to je ono što smo rekli da deca Baju obožavaju. Veliki pozdrav iz Štokholma za sve od Rade, ako može, moj stari djedo Sila je izgledao, srećan rođendan Džimiju večeras. Može li Baja da otpeva Kiša pada, ja bez kišobrana, pozdrav iz Ljubovije. Pozdrav iz Niša za Baju i sve u studiju, ako može, pesma Napolitanka i pozdrav za mog brata Andriju. Zatim pozdrav, može li pesma Princip, Gavrilo, kaže Ivan. Još malo smo sa vama, pa da nastavimo još sa dobrom muzikom večeras. Sad se dvomim se sad između Napolitanke, znači 70. godina i Fiće i Trsta i Farmerki i pjesme mog čače, tako ja zovem. I kad se slušao Deep Purple i Angilan i Smoke on the Water i da se malo rasviramo, a svakako ćemo biti hoću da opevam pesmu koja mi je isto jako popularna, ajde sa mnom na manjaču. Pa sad se dvojimo između te dve pesme, pošto smo pri kraju. Vidi, najbolje je obe, ako može. Najbolje je obe, to je uvek najbolje rješenje. Ja sam siguran da se gledao za slažu sam. Obe, obe idu u nastavku Baja i Minđušari samo za vas. Da, da. Najprej ćemo da ispoštujemo Srđana, volim svoju zemlju. Za Srđana specijalno. Za Srbiju živim, za nju glavu daću, za svoj narod srpski, za sestre i braću, za svoj narod srpski, za sestre i braću. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva pravoslavlje. Srbiju dišem i Bogu se molim, za svoj narod srpski, kog najviše volim, za svoj narod srpski, kog najviše volim. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva pravoslavlje. Za Srbiju ginem, za nju vredim reti, za svoj narod srpski, kao Lazar sveti, za svoj narod srpski, kao Lazar sveti. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod, što čuva pravoslavlje. E, sad ćemo na Politanku. 70. Ajde, Lene!
smo bili mladi, išli smo na igranku, ja sam tebi tada dao na politanku. Ja sam tebi tada dao na politanku. Ko je tada znao za ruže i cvijeće, to vrijeme više vratiti se neće. Ko je tada znao za ruže i cvijeće, to vrijeme, brate, vratiti se neće. Kad smo bili mali, ti si mene zvala da gledamo televizor, vato dva kanala. Kad smo bili mali, ti si mene zvala da gledamo televizor, vato dva kanala. Gledali smo dnevnik i crtani film, to vrijeme ne mogu da zaboravim. Gledali smo dnevnik i crtani film, to vrijeme ne mogu da zaboravim. To Aleksandre! Bili mladi, išli smo na igranke, nosile se šibike, patalone zvonarke. Upali špiću i jutr smo farmerke. Upali špiću i jutr smo farmerke. Ej, godine mlade, godine daleke, sjećaš se stari, 70-neke. Ej, godine mlade, godine daleke, sjećaš se ćača, 70-neke. E sad i kad pevaju i kad plaču, hoće sa mnom na manjaču. Vaja, brate mili, pomagaj mi rode, sve mi doktor zabranio, sem ledene vode. Brani vino, brani pršut, pritisak me muči, ajde, ajde, mili brate, nešto preporuči. Ajde sa mnom na manja, čudo se čudo čudiš, mrtav pija legne, živ da se budiš. U vredi će proraditi, neće biti pjeska, svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Svašta mi je prepisao neki doktor mladi, po njegovim receptima crkao bio gladi. Ne da jesti luka bijela, šarene slanine, još mi reče da ne smijem vruće janjetine, Bože budale. Ajde sa mnom na manja, čudo se čudo čudiš, vrta pija legneš, živ zra se budiš. U brezi će proraditi, neće biti pjeska, svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Svaku
liječi, brate, arija nebeska. Nije dobro, Baja, brate, ne znam šta će biti. Rekao mi je doktor, nemoj više piti. Rekao mi je doktor, moram da se čuvam. Ne smijem da šmrčem, da pušim ni da duvam. Od čega durem je bolj. 1, 2, 3, ajde sa mnom na manje čudo se čudo čudiš. Vrta pija lene, žive da se budi. U brdi će proraditi, neće biti pjeska. Svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. I jedna strofa za večeras. Išao sam kod doktora, rekao mi ovako. Svaki ti je organ stradao podjednako, ništa novo. Poslušao sam onog doktora bez kose. Pijanog me i noćas sa kepija nose. 1, 2, 3, ajde sa mnom na manja čudo se čudo čudiš. Vrta pija legne, živi drat se budiš. Ubrzi će proraditi, neće biti pjeska. Svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Svaku bolest liječi, brate, arija nebeska. Nema raja, bez rodoga kraja. Svirali su miđušari, evo vam je Baja. Nema raja, bez rodoga kraja. Sve vas voli Mirko Pajčin, Baja. Sve što je lepo, kratko trajalo, ovo je bilo definitivno nezaboravno veče i veče za pamćenje na koje je Srbija dugo čekala. Još jednom je dokazao da je stvarno, stvarno živa legenda. Ja nemam prosto reći za ovog čoveka. Baja, od srca ti hvala što si večeras bio ovde i stvarno si usrećio milione večeras. Hvala i vama na gostoprimstvu, svaka čast. I uvek ću doći da se odazovem. E, to sam hteo da čujem. Za sam kraj, naš generalni sponsor Rubin, poklanjati Rubina Mante vino, da popiješ, da se opustiš. Rubin već preko 65 godina proverenog kvaliteta, tako da ako voliš dobra vina... Kad dobijam i kad gubim, rekao sam ti, pijem Rubin. Definitivno. Ali i tebi šerove množiću, Uroše Božiću. Hvala ti, Baja, još jednom najlepše. Momci, hvala vam, hvala miđušarima, bili ste na visini zadatka kao i uvek. Družimo se ponovo i hvala Dijani veliko što si ti večeras bio ovde. Ništa bez Dijane, definitivno. Hvala na ukazanom poverenju i prijatno večer uz Happy televiziju.